4. decembra smo se rastali, međutim, za stručni štab je bio aktivan odmor. Mi smo dosta planirali, dosta smo razmišljali, dosta igrača je bilo ponuđeno, međutim, igrači koji su sa moje desne strane su od prvog momenta bili opcija za nas. To je jedan filter direktno u vezi sa našim modelom igre. Apsolutno sva petorica su sposobni da odgovore zahtevima iz tog modela igre. Pričali smo dosta puta, želimo da budemo protagonisti, želimo da smo mi ti koji se pitaju na terenu, da kontrolišemo igru, da igramo tehnički fudbal, da dosta puta dolazimo u završnicu, da pravimo mnogo akcija i imamo i obavezu prema publici koja u Pirotu se razume i zna šta je kvalitetan i dobar fudbal, da im pružimo i te predstave i naravno u okviru toga i da probamo da skupimo što više bodova i da se nadoveže na predsednika, da na predsednikovu izlaganje prethodno, da stignemo do tog play-offa gde se trenutno nalazimo na tabeli, gde verujem da možemo i da ostanemo posle preseka. Igrači koji su bili ovde, koristim ovu priliku da im se zahvalim, zaista nismo imali ni jedan jedini problem od dana kad sam stigao ovde. I ono što sam čuo iz prethodnog perioda kod prethodnog trenera, želim im uspeh i sreću i zdravlje u novim sredinama i da im se ostvare njihove želje i snovi. Što se tiče igrača koji su pored mene, ponavljam, imali smo dosta razmišljenja, pogotovo sa Milanom Ćirićem sam bio u kontaktu svakodnevno i zaista oni su bili naša želja od prvog dana. Vrlo sam zadovoljan, vrlo sam srećan što vi kažete da smo već praktično završili prelazni rok i da možemo da kroz ceo trenažni proces prođemo skupa. O njihovim individualnim kvalitetima izlišno ne želim sada da pričam, verujem da će se u pravom svetlu pokazati pred pirotskom publikom. Ono što je sigurno da smo se za svakog od njih ponosob raspitali o ljudskim osobinama, o karakterima, o svemu onom što je bitno da ambijent u slačionici koji već imamo i koji je kvalitetan i zdrav da zadržimo i zaista mogu još jednom da kažem da sam jako zadovoljan što su oni ovde sa nama. U vezi sa pripremama, da se još jednom nadovežem na predsednikovo izlaganje, mi smo sada u prvoj fazi ovde u Pirotu, imat ćemo jednu kontrolnu utakmicu pre priprema, trećeg bi trebalo da krenemo za Pomorje, Bugarsku i do 15. da budemo tamo, 4 utakmice tamo, posle toga generalka 22. sa Jagodinom i 29. prvo kolo sa Grafičom.